A humanitarni sportski bazar je sledeće nedelje, 4. decembra, u Mixer House u Beogradu. Okupit će se najbolji sportisti, pisci, voditelji, glumci i svi će oni učestvovati u aukciji sportske opreme, rekvizita, knjiga i majica omiljenih emisija, a prihod je namenjen izgradnji kliničkog odeljenja za decu obolelo od raka u Nišu. Sa nama je glavni organizator akcije, Jovan Simić. Jovane, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Već ste postali poznati po humanitarnim akcijama, različitim. Pa da, to jednostavno krenulo sasvim slučajno i evo, nastavlja se u nekom dobrom smeru, nadam se. Kako vi uopšte dolazite do informacije o tome kome je pomoć potrebna? Radili ste, odnosno organizovali različite humanitarne akcije i za pojedinci i za institucije. Da li sada već je došla ona faza kada ljudi vas traže, vama se obraćaju? Pa da, dobro, to je onako u neku ruku i pohvalno, ali u neku ruku malo i zna da bude opterećujuće, nažalost, ne možete svima da pomognete, a jednostavno u moru svega toga se nađe neki prioritet, tako da, a evo, ako je neki infrastrukturni projekat kao što je ovaj koji gradnja bolnice, ima malo više vremena i da se napravi akcija, ako je neko dete, na primjer, kome je potrebna pomoć, onda to mora da ide onako ad hoc i brzo neka akcija. A vi ste spremni za takve situacije. Konkretno ovaj sportski bazar, drugi po redu, održan je i prošle godine, je nastavak akcije od proleća, odnosno maja ove godine, odnosno onog maja časovi za decu, kada je veliki, koliko je, 120.000 evra ste skupili za izgradnju ovog. Pa da, 120.000 evra je skupljeno tada i preko ulaznica i sponzora i mnogo stvari u vezi sa tom utakmicom. I ovo je samo jedan način da pružimo kontinuiranu podršku udruženju roditelja dece koje boluju od raka, jer zaista to je veliki projekat gradnje hemato-onkološkog centra. I ono što meni nije drago, to je što se ta gradnja malo i odužila i što treba više vremena da se skupe sredstva. Dakle, ovo je neki vid da se opet malo i prodrma javnost i da se opomenu ljudi, da. Eto da, mislim, stvarno to je, ja ne znam da li su ljudi svesni koliko je bitan taj projekat. Znači, to se gradi, se bolnica, nije to mala stvar. Naravno, nije malo sredstava. Tako da ja se nadam da će svi da nađu neki način i da dođu na sportski bazar 4. decembra. Eto, taj meč koji smo pomenuli, okupili ste zaista veliki broj poznatih sportista i poznatih ličnosti. I oni će biti i na ovom bazaru. Kako dođete do tih ljudi? Kako ih animirate? Kako im prenesete tu vašu energiju i potrebu da pomognete drugima? Kako oni reaguju? Pa jednostavno, svi su spremni da se priključe. Valjda ni neke te akcije koje su pre bile i kredibilitet koji sam stvorio u javnosti i kod tih ljudi. Valjda kad prepoznaju i iskrenu želju da se nekome pomogne, oni još uvijek radi da se priključe, vlada neko mišljenje da su oni ljudi koji nisu spremni da uđu i u akcije i da pomognu, ne baš. Ali nije tako. Nasuprot svemu, da, oni su sve javne ličnosti su jako spremni. A ko će ove godine učestvovati na sportskom bazaru? Pa ove godine, to je sad, ostalo je samo bukvalno ime od prošle godine, sportski bazar, jer neće biti samo sportista, bit će, što mi je jako drago, i pisaca i muzičara i glumaca. Dakle, tu će da budu i Branko Rosić, Vladimir Kecmanović, Dejan Stojiljković, dakle, pisci, inspektor Blaža od muzičara, ekipa filma Montevideo će biti tu sa rekvizitima i od sportista tu će biti, znači, prisutni futbaleri, košarkaši iz fudbalskog kluba Čukarički, Partizan, Crvena zvezda. Pa će posetioci, znači, moći i da se druže sa poznatim ličnostima. I da od njih lično kupuju neke rekvizite koje su vezane za njihovu karijeru ili za njihov klub. Da li su to privatni rekviziti? Dakle, da li je aukcija po tom principu organizovana, što ljudi koji su pristali da učestvuju u ovoj humanitarnoj akciji donesu ono čime mogu da doprinesu? Pa da, i to je ono što je i poenta akcije, da ljudi mogu da kroz direktnu komunikaciju sa poznatim ličnostima kupe njihove lične stvari ili stvari koje su vezane za njihovu karijeru, kao što će Kesić i ekipa News da donesu šolje, majice, knjige. Sada ću dobro poznate šolje. Da, tako da to je neki način da se animiraju ljudi na neki interesantni način i da se priključe akcije. Spomenuli smo, dakle, prošlogodišnji sportski bazar, kažete da je ostalo samo ime, da je bio organizovan potpuno drugačiji koncept, međutim, isto veoma značajne institucije koje ste namenili sredstva, to je Osnovna škola Radivoj Popović za decu sa specijalnim potrebama i
kako su iskorišćena sredstva za... Da, ta sredstva su iskorišćena za otvaranje nove senzorne snuzlend sobe. Dakle, to su dve sobe koje će da u toj školi pomognu nastavnicima koji rade sa decom koji imaju oštećenje u sluhu, vidu, sa govorom ili problema sa motorikom pokreta. Jeste li bili tamo? Da li ste videli kako izgledaju te sobe? Da li funkcionišu? Baš u ovom periodu, prošle godine u decembru, je bilo otvaranje tih soba i oni to sad koriste i imaju moderne uslove za rad sa tom decom. I to je ono što je najbitnije, da je ta akcija uspela i nadam se da će i ova, da će ljudi da prepoznaju bitnost celog tog projekta gradnje te bolnice i da će doći 4. decembra u Mixer House od 19 časa. Jovana, hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Ja vam želim da zadržite tu energiju i da se i dalje bavite ljudima kojima je potrebna pomoć. Hvala. Hvala još jednom.